Dobar dan, dobrodošli. Danas ćemo praviti pileće ražnjiće koje ćemo peći u revni. Šta da vam kažem, brzo, lako, ukusno, čekam vas. Treba će nam piletine, ulja. Ovdje ima malo raznih soseva. Soja sos, ljuti sos, ovaj kečap, treba će nam biber, suvi začin po ukusu, jedna glavica crnog luka. Prvo da iseckamo luk, znači ne moramo nešto sitno, ovako što bi rekli na rebarca. I to ćemo da ubacimo u neku činiju. Sada možemo da dodamo suvi začin, ovaj kečap, ljuti sos, malo soja sosa, pipera. I ulja. Ulja možete slobodno malo više da stavite. I sve lepo promešamo. Dodat ćemo piletinu. I sada ide onaj zabavni deo. To ćemo sve da izmešamo. Ostavit ćemo u frižideru jedno 3-4 sata, a možete slobodno i preko noći, naravno, pa sutra jedan lep ručak. Ništa, mi sad to ostavljamo u frižider, dobro ćemo da izmešamo, pa ćemo se videti svakako. I evo mene ponovo, noć je prošla, bila je duga, meso se valjda izmariniralo, sad ćemo da ga nanižemo. Prvo što ćemo da uradimo, to je da uključimo rernu na 250 stepeni da nam se zagre. Ja sam ovdje pripremila ovu rešetku od šporeta na koju ćemo da stavimo to. Ovako bi bilo sasvim dovoljno. Ja ću ga spustiti ovdje i da nastavim. Inače, ja sam malo prošetala do pijace, da vidim kakve su cene. Nisu baš najsjajnije, moram da vam kažem. 150 dinara kilogram krompira, to mi je malo mnogo. Ali dobro, šta da se radi? Da se jede mora. Ništa, nastavljamo dok sve ne stavimo na ove ražnjiće. Vidimo se! I evo, ja sam ovdje pripremila malo povrća, vidite što ima, paprika, šargarepa, luk, tikvica, malo ulja, bibera, soli. To će nam trebati pošto ispod ovih ražnjića mi ćemo staviti jedan pleh, da nam taj pleh ne bi bio besposlen, mi ćemo lepo da stavimo ovo ispod, da imamo kao dodatak, vidimo se. I evo ga, naš besposleni pleh više nije besposlen, napunili smo ga kao što vidite. Ali ćemo ga staviti da nam se sada peče, pošto to ipak mora malo duže nego ovi ražnjići. Pa sada ide u vernu. Pa ćemo se mi vidjeti kasnije. Došlo vreme da stavimo i ražnjiće u vernu. Mi ćemo ih peći oko pola sata. Znači, posle nekih 15-20 minuta ćemo ih pokrenemo, to ćete već vidjeti. Evo ga ovdje gore na gornju. To je to, pa se vidimo. Prošlo je nekih 15 minuta. Sada ćemo ovaj ražnjić da okrenemo. Lagano. Ja moram s ovom hvateljkom. Entuzijasta nije htio
da mi nabavi neku rukavicu, pa ću ja to polako. Samo moram da pazim da se ne ispeče. Znači sad smo krenuli, vraćamo i još jedno 15 minuta. Vidjet ćemo se videći. Šta da kažem, gotovo je, možemo polako da vidimo. Kao što sam vam rekla, ta rukavica mi predstavlja problem. Morat ću da najavim entuzijasta da ide da reši taj problem. Sad nam ostaje povrće. Samo 2-3 minuta malkice da se ladne, pa se mi vidimo ponovno. Sada možemo da serviramo, došlo je vreme ručku. Iskreno da vam kažem, baš lepo miriše. Ja malo biram ovde da imamo svega pomalo. I naravno, ništa bez mesa, što bi rekli. Šta da vam kažem, to je naš današnji ručak. Ja verujem da vam se svidio puno. Mi ćemo se vidjeti vrlo uskoro, pa jedan veliki pozdrav.